dobrodošli! Evo nas u još jednoj epizodi najluđeg šoua. Pozornica je tvoja! Brzo je proteklo vreme od prošle epizode. Nadam se da ste uživali u našim pesmama. Jeste li zaplesali? Tako treba! Sve je lakše uz dobru muziku i ples. Današnji takmičari su jedan vrlo čudan par. Prvi je veliki pustolov, istraživač koji otkriva nepoznate krajolike. Potpuno je neustrašiv u potrazi za blago. Petlić Pera Jones! Drugi je odvažan i snalažljiv. Plovi preko 7 mora i skuplja blago. On je Kapetan Gusar! Kao što možete da pretpostavite, ne može se reći da su prijatelji. Oni su suparnici koji se utrkuju do blaga. Pozdravimo Petlića Peru Jonesa i Kapetana Gusara! Zdravo živo, dobri ljudi, Petlić Pera vas sad budi. Želim svima dobro jutro, krenimo svi u dan žustro. Ustaj brzo, dete drago, krećemo u lov na blago. Peri zube, gricni nešto, zatim se obuci vešto. Pokaži sada svima koliko snage dete ima. Hajde zajedno u avanturu krenimo. Hajde zajedno blago pronađimo. Hajde zajedno u avanturu krenimo. Hajde zajedno blago pronađimo. Skoči levo, 2, desno, zvekni njega ti sad svesno. Ne dopusti da pobegne, niti mač svoj da potegne. Pokaži sada svima koliko snage dete ima. Ajde zajedno u avanturu krenimo. Ajde zajedno blago pronađimo. Ajde zajedno u avanturu krenimo, hajde zajedno blago pronađimo. Da! Zar nisu bili odlični i zabavni? Ko bi rekao da će se ova dva lika ikada sresti ili imati išta zajedničko? Ali vidite, obojica vole pustolovine i da istražuju razna mesta, a također vole i muziku i ples. Muzika i ples su toliko zarazni i jedinstveni da mogu pomiriti čak i takve suparnike. Vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tada budite nam zdravi i srećni. Pozdrav!